Hvala, poštovani gledalci, u emisiji Ovo je Srbija, vidjet ćete. Raste broj pregleda u COVID ambulanti u Novom Pazaru. Danas prvi let Air Srbije sa niškog aerodroma ka Tivtu. Meštani Donje i Gornje Crnišave kod Trstenika zbog kvarova na mreži često su i danima bez struje. Bračni par Simović iz Čačka darovao više od 70 eksponata etnološkoj zbirci Gradskog muzeja. Iako je u Novopazarskoj opštoj bolnici hospitalizovano samo 8 pacijenata pozitivnih na koronavirus, COVID ambulanti Doma zdravlja u poslednja dva dana javlja se sve više osoba koje imaju simptome te bolesti. Povećan je i broj testiranja na lični zahtev, a razlog je, kažu u Zavodu za javno zdravlje, otvaranje granica sa Crnom Gorom. U turističkim agencijama u tom gradu rekordna potražnja za letovanja u Albaniji. Broj pregleda opet je trocifren, iako su očekivali pad, kažu nadležne, dok se u Zavodu dnevno testira i do 120 osoba. Broj novootkrivenih, novoinficiranih se kreće od 13. kada nismo imali ni jedan slučaj, do 5. Prosečno negde oko 3 novoinficirane u toku jednog dana. Spahić upozorava da se i dalje ostvaruje mnogo kontakata. Problem je i odlazak na letovanja u, kako kaže, nestabilne zemlje u okruženju. Postoji realna opasnost u narednim danima da dođe do ostvarivanja intenzivnih kontakata na letovanjima, posebno u Albaniji i Crnoj Gori. Tu je i početak nove školske godine. U turističkim agencijama kažu da je Albanija bila aktuelna i pre pandemije, ali da je potražnja neverovatna u poslednjih mesec dana, s obzirom da za ulazak u tu zemlju nema zahteva za medicinskom dokumentacijom. Mislim da je napravila jedan neverovatan prodor za ovih mesec dana. Mi smo to osetili. Osetili su i stanovnici Novog Pazara koji su usmerili potpuno prema Albaniji i otkrili je kao zemlju koja pruža neverovatne mogućnosti sa svojih 360 km plaža. Uglavnom su koristili kraći odmor, odmor od 7 dana. Gicić objašnjava da su prema podacima koje poseduje, Novopazarci ove godine retko letovali u Turskoj, koja je bila najčešća destinacija prethodnih godina. Posle prvih letova sa Beogradskog aerodroma ka Crnoj Gori obnovljena je i aviolinija Niš-Tivat, tako da u Air Srbiji planiraju da putnici te kompanije do kraja letnje sezone imaju na raspolaganju oko 60.000 sedišta na linijama između Srbije i Crne Gore. O interesovanju putnika sa Niškog aerodroma izveštava Jelena Marinović. U 13 sati i 40 minuta sa Niškog aerodroma Konstantin Veliki poleteo je prvi avion za Tivat. Prvi posle obustavljanja ovih letova zbog epidemije koronavirusa, zbog vanrednog stanja i zbog zatvaranja granica Crne Gore za građane Srbije. Za Tivat će se iz Niša leteti dva puta nedeljno, petkom i nedeljom, do 20. septembra. Ovo je inače linija koja je uvedena pre nešto više od godinu dana na početku letnje sezone prošle godine. A mi smo danas razgovarali sa prvim putnicima za Tivat i sa direktorom aerodroma Srbije. Što se tiče dece, mnogo je lakše stvarno kad imamo direktan Niš Tivat. Da iz Beograda već bismo morali da putujemo do tamo. Ovo je direktna linija i odlično. Ispred kuće nam je. Ja sam puno čekala, pogotovo što radim dole. Ostala sam bez posla svakako, ali to nije razlog da ne odem, da ne isplivam. Odabrali smo da idemo sada jer se otvorile granice i to je to. Čekali smo dugo da bilo gde odemo i dočekali, da kažem. Nadamo se da će i ovih nekoliko letova koji će biti u letnjoj sezoni, jer je ovo destinacija koja se, sezonska, koja se obavlja samo tokom letnje sezone, da će avioni biti puni i da će naši korisnici usluga moći da iskoriste ovo lepo vreme i provedu odmore u Crnoj Gori. Veliko interesovanje je bilo zato što je to jedina turistička, letnja turistička destinacija koja ima ka kojoj se leti sa Niškog aerodroma. Prošle godine je popunjenost bila odlična, cene su bile vrlo povoljne. A obnovljen je i autobuski saobraćaj iz Niša do Crnogorskog primorja. Svake večeri u 19 sati od sinoć iz Niša kreće autobus put Budve i Herceg Novog.
Ovog leta putničke agencije prodale su za 2/3 manje aranžmana nego prošle. Neke su i zatvorene. Da li će uslovno otvaranje crnogorske granice uz odgovarajući test nešto promeniti, proveravala je Slavica Jovanović. U agenciji ovog leta retko ko svrati. Otvaranje crnogorske granice, sudeći po jedva oko 1000 ljudi koji dnevno prođu preko Gostuna, bar 15 puta manje nego lane, ne donosi ništa novo. Kad stavimo sve to na papir, recimo četvoročlana porodica, 4 testa, to je skoro pa još i jedno letovanje. Tako da interesovanja nema, potražnje za Crnom Gorom je praktično na nuli, a i već, evo sad će još malo septembar. Većina Užičana ovog leta po svemu sudeći more neće videti. Meni slučajno. Jeste išli ranije? Da, obavezno, svake godine. Gde ste išli? Crna Gora. Nećemo. Ne, neće. Kakvo more? Planina, brate, čist vazduh, šta bi drugo poželio čovek? Postoji more koje je ovog leta hit, malo pače Jadranske obale za koje mesta nema do polovine septembra. Jedno osveženje ove godine, to je Bosna i Hercegovina, tačnije Neum kao top destinacija ove godine. Mi smo jako zadovoljni kako i prodajom Neuma, tako i saradnjom sa svim hotelima u Neumu i naravno time što su naši putnici svi se vratili jako, jako zadovoljni. Gužvi na putevima ima, ali one vode u turistička mesta u ovom kraju, 26.000 gostiju na Zlatiboru, a na Tari, Zlataru i okolini Drine traži se mesto više, a neki su rasprodali smeštaj do oktobra. Zbog epidemije otkazane su ili odložene gotovo sve tradicionalne manifestacije, poput Dana piva u Zrenjaninu, Gospojine u Novom Bečeju, Pile festa u Žitištu i druge. Gubitke beleži i banjski turizam, sa kojim problemima se još suočavaju turistički radnici u priči Sima Budimira. Početak ove godine u Banji Ruslandu Melencem obećavaju jedno od najuspešnijih turističkih sezona. Ali zbog epidemije koronavirusa, brojni gosti koji su rezervisali boravak u banji su otkazali svoj dolazak. Pa je već sada izvesno da će kraj sezone doneti značajne gubitke. Analizom naših finansijskih izveštaja za period mart-jul mesec od kako je epidemija virusom COVID-19, vidimo da smo imali gubitak u komercijalnom delu oko 60%, poredeći isti period prošle godine. Pritom, gubici su još i veći iz razloga što smo još u januaru i februaru mesecu ove godine imali gotovo bukirane sve kapacitete do septembra meseca i po našim prognozama je trebalo da ovo bude najbolja godina u poslednjih 10 godina što se tiče komercijale i naših komercijalnih usluga. Već po tradiciji, poslednjih 10 dana meseca avgusta rezervisano je za Dane piva u Zrenjaninu. Ove godine trebali su se održati po 35. put. Ove godine smo, poštujući mere vlade Srbije i kriznog štaba, odložili Dane piva. Dani piva su brend grada Zrenjanina i velika manifestacija, jedna od najvećih u regionu, na koju dođe i bude predstavljeno preko 50 proizvođača piva, preko 70 vrsta piva. I jednostavno, ove godine je to odloženo za neka bolja vremena, za vremena kad ne bude pandemije ili kad bude pola miliona ljudi koji su zainteresovani, moglo da bez problema bude na ovoj našoj manifestaciji. Carsku baru, najpoznatiju oazu nedirnute prirode u ovom delu Vojvodine, poseti godišnje do 15.000 turista. Već sada je izvesno da će kraj sezone dočekati sa 3 puta manje gostiju i takođe sa velikim gubicima. Na čelu grada Niša u naredne 4 godine biće Dragana Sotirovski sa liste SNS-a, dosadašnja načelnica Nišavskog upravnog okruga. Odlučili su odbornici iz Skupštine grada na današnjoj sednici. Za Sotirovsku je glasalo 56 od 61 odbornika Skupštine, čime je postala prva žena gradonačelnik u istoriji tog grada. Sa trendom stvaranja povoljnog poslovnog ambijenta i otvaranja novih radnih mesta nastavit ćemo i u novom mandatu koji će delom, a to je već sada izvesno, obeležiti i korona. Pa ćemo, verujem, naći mogućnosti da nesmetano punimo gradski budžet, da uspešno vodimo ustanove i preduzeća i upriličimo dostojanstven život našim sugrađanima. Zato se i nameće potreba za novom vizijom u razvoju grada i konkretnim projektima. I Užice je dobilo prvu gradonačelnicu. Izabrana je Jelena Raković-Radivojević sa liste SNS, dosadašnja direktorka Užičke opšte bolnice.
da ćemo svakog dana biti dostupni svima vama, da ćemo razgovarati, da ćemo pričati i da ćemo razumeti i svaku vašu kritiku i uvažit ćemo i svaki vaš predlog i pokušat ćemo da zajedno rešimo svaki problem. Novosadski parlament dobio je novu predsednicu Jelenu Marinković Radomirović iz Srpske napredne stranke, koja je na tu funkciju izabrana sa 69 glasova. Gradonačelnik će biti izabran na nekoj od narednih sednica. Za ostale funkcije u Skupštini predloženi su kandidati koji su i do sada obavljali te funkcije. Stevan Bakić iz Srpske napredne stranke izabran je za novog gradonačelnika Subotice. Predsednik Skupštine biće Balint Pastor iz Saveza vojvođanskih Mađara. Vladajuću koaliciju u ovom gradu, osim SNS-a, čine Savez vojvođanskih Mađara, SPS, Savez Bačkih Bunjevaca i Ruska stranka. Četiri odbornika pokreta za građansku Suboticu izjasnilo se da će biti u opoziciji. Što se tiče samog prioriteta, ja sam u mom nekom kratkom izlaganju u Skupštini naglasio da će to biti prioritet na završetku započetih kapitalnih projekata, privući što više investicija zbog zapošljavanja, rekonstrukcija gradske bolnice, rekonstrukcija gradskog stadiona, a da završimo započet akvapark na Paliću, da privedemo kraju konačno i Narodno pozorište. Novi gradonačelnik Sombora je Antonio Ratković sa liste SNS-a, odlučili su glasovi odbornika Gradske skupštine. Na čelu Somborskog parlamenta biće Zoran Rus, dosadašnji šef odborničke grupe SNS-a, a Dušanka Golubović, koja je do izbora bila na čelu grada, sada će obavljati funkciju sekretara Skupštine. Oko 800 meštana sela Donja i Gornja Crnišava kod Trstenika već 20 godina imaju problema sa električnom energijom. Veće padavine, posebno tokom leta, ostavi ih bez struje i po nekoliko dana. Zbog čega se na rešavanje problema čeka toliko dugo, proveravao je Dragoslav Gogić. Čim se naoblači iza brda, gde je susedno selo Brezovica, odakle često dolaze olujni oblaci, meštani Donje i Gornje Crnišave strahuju da će ostati bez električne energije. Nedavno su bez struje bili 3 dana. Problem je veliki. Što se tiče namirnica u hladnjacima, a ima 105-6 kuća, negde oko 400 nešto stanovnika sa sve deca. Plaćate redovno struju? Da. Mi smo totalno uništeno sve što su bili u zamrzivačima mesa. I to voće ljudi što su povrće, što su ostavljali ljudi. Žena moja sve bacila. Ma meso mene otišlo 100 kila mesa. Pre nekoliko decenija, oko 60 stubova od Ribnika do Gornje Crnišave postavili su sami meštani. Spremni su i sada da se uključe u akciju trajnog rešavanja problema snabdevanja električnom energijom. Prvo, ne može se, kad dođemo iz polja, ne može da se okupamo, nemamo sa tim da grejemo vodu. Drugo, stoku ne može da pomuzemo, krave ne može da pomuzemo bez struje. A taj kvar, samo ko će da se interesuju, neka promene te žiće, što kažem da im pale, da je to staro više od 50 godina, neka stave snop, za to ima para, oni nam uzimaju svakog dana. Od svakog domaćinstva, od svakog građana, neka stave snop i da reše taj problem, pošto imaju bandere, imaju sve. Nadležni iz Elektroprivrede Srbije u Kruševcu nisu hteli pred kamere, ali su nam rekli da su nedavno u ataru Donje i Gornje Crnišave, nakon olujnog nevremena, otklonili veliki kvar. Planiraju da rekonstruišu kompletnu elektromrežu od Ribnika do Gornje Crnišave. Završena je gradnja brane na Svrljiškom timoku u Knjaževcu, čime je nivo vode podignut za nekoliko metara. Ovaj projekat vraća stari sjaj Maloj i Veneciji, kako su nekada nazivali taj grad, zbog nekoliko mostova i čamaca koji su nekada tuda plovili. Pregrađeni Timok je sada pun vode. Građani se vraćaju reci i svojim prepoznatljivim mostovima koji spajaju levu i desnu obalu, odnosno gradski park sa platovom Doma kulture. To je najbolji objekat koji je do sad izgrađen u Knjaževcu. Nekad je bilo isto ovako, samo što je čamci su isti i drugčije je bilo
nije bila brana ovako lepo. Kako radi riba? Pa, dobro. A ima li je danas? Nema. Možda će da bude. Opština Knjaževac je u ovaj projekat zajedno sa Srbija vodama uložila 50 miliona dinara. Sa realizacijom ovog projekta hteli smo da taj imidž male Venecije vratimo u Knjaževac. Knjaževac ima sjajne turističke potencijale od Stare planine preko Rgoške banjice, ali mi želimo da i sam centar grada i sama varoš koja važi za najlepšu u Srbiji postane mesto gde će turisti rado dolaziti i rado se vraćati. Izgradnja brane, uređenje šetališta i sportskih terena samo je mali deo investicija koje ova opština ulaže kako bi uskoro postala prepoznatljivi turistički centar. Nadamo se da ćemo započeti realizaciju velikog turističkog projekta izgradnje turističkog centra na termomineralnom izvorištu Banjica, što će svakako biti još jedan argument za razvoj banjskog turizma i za razvoj turizma ne samo u Knjaževcu, već u čitavoj Timočkoj krajini. 60. godina prošlog veka Timok je bio zajažen u gradskom vodotoku, pa su ovom rekom plovili čamci i kanuji. U Knjaževcu se nadaju da će tako ponovo biti već od proleća. Od ponedeljka su ponovo otvoreni bioskopi i pozorišta. Kruševljani se već pripremaju za novu bioskopsku sezonu jer je u toku rekonstrukcija gradskog bioskopa. U nastavku emisije vodimo vas i do Leskovca i Sombora. Pre toga pogledajte i ovu priču. Bračni par Simović iz Čačka darovao više od 70 eksponata etnološkoj zbirci gradskog muzeja. U okviru letnje škole nauke Leskovački centar za stručno usavršavanje organizovao je brojne radionice za osnovce. Cilj je da se deci na zanimljiv i kreativan način približi nauka. Petra, šta misliš, šta će se dogoditi ako nas iko krene u čašu? Pa, voda će proći kroz sito. Fizika kao bajka. Uz jednostavne zanimljive oglede teče i priča o čarobnom izvoru, siromahu i pohlepnoj kraljici. Ovako se najbolje uči, kaže nastavnik fizike Dragan Golubović, nacionalni ambasador nauke. Za projekat Čaša čiste vode, koji je osmislio, stigla su i brojna priznanja. Jako je korisno, sva što se nauče na njima, jako je zanimljivo. Našoj deci od malena ugradimo da su oni deo prirode, da ti prirodni zakoni važe, da mogu da se ponove u vidu eksperimenata, ono što mi u fizici zovemo eksperiment, i da oni to znaju da primene u životu. Druže se, stvaraju, razvijaju kreativnost, motivaciju, dobijaju odgovore na mnoga pitanja, kao na primer šta je vulkan, erupcija, kako nastaje lava. Potrebna je malo sapuna, sirće i boje. I soda mikarbona. I onda se dobija lava? Da. Radionici iz fizike, matematike, hemije, istorija kroz vekove, 3D štampa. Letnji naučni izazovi za leskovačke osnovce postali su tradicija. Mi to iz godine u godinu smo uvideli da je pravi način da deca vide koliko su oni stvarno kreativni, šta to mogu novo da nauče kod nas i ono sa čime se ne susreću u učionicama. S obzirom na to da je zbog epidemije koronavirusa broj učesnika ograničen, sve radionice Centra za stručno usavršavanje deca mogu da prate preko društvenih mreža. Idemo sada u Palatu Srbije. Počinje konferencija za medije Kriznog štaba. Molim vas svima na ovom malom kašljenju iz tehničkih razloga na početku. Danas su sa nama doktorka Darija Kisić-Tepavčević, epidemiolog dr. Predrag Kon i epidemiolog profesor dr. Branislav Tiodorović. Ja ću da zamolim na početku doktorku Kisić-Tepavčević da nam da pregled podataka za danas, a nakon toga će ona i dr. Kon i dr. Tiodorović da prokomentarišu i ove aktualne teme o kojima se danas razgovaralo na sastanku Medicinskog kriznog štaba. Izvolite. Dobar dan svima. U Republici Srbije do 15 časova registrovano ukupno 30.378 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od poslednjeg izveštaja testirani su uzorci 11.618 osoba, od kojih je 169 bilo pozitivno na prisustvo ovoga virusa.
U ovom momentu na respiratoru je ukupno 52 pacijenta. U Republici Srbije od početka pandemije testirano ukupno 854.059 osoba. Nažalost, od našeg poslednjeg izveštavanja u poslednja 24 časa preminule su još 3 osobe kao posljedica infekcije ovim virusom, što znači da je ukupan broj preminulih od početka epidemije 692. Broj hospitalizovanih pacijenata u poslednja 24 sata je 102. Otpušteno je ukupno 153 pacijenta u poslednja 24 sata. Trenutno je hospitalizovano 1194 pacijenta. Da, što se tiče važnih tema koje još treba dodati, je da je Batut, Institut za javno zdravlje Srbije, Batut, formirao poseban tim za praćenje situacije u školama. Vrlo je bitno da je doneta odluka da današnjoj sednici kriznog štaba da se od ponedjeljka dozvoli održavanje kulturnih dešavanja sa prisustvom publike, poput bioskopa, pozorišta, koncerata, i to u institucijama kulture, uz sva ograničenja kojih se moraju strogo pridržavati. Dozvoljeno je prisustvo publike, ali njihov broj ne sme ni u kom slučaju da pređe 500, ni u bioskopskim, ni u pozorišnim salama. S druge strane, sami organizatori treba da se pridržavaju preventivnih mera pri organizovanju samog događaja, koji su detaljno dogovorene na sastanku sa premijerkom Anom Brnabić i predstavnicima pozorišta, bioska i manifestacija. Najosnovniji zahtev, mada tu ima niz drugih obaveza koje su definisane, je da se moraju nositi maske i poštovati fizička distanca od 1,5 metra, odnosno obavezno jednog praznog sedišta između ljudi, i određena je fizička distanca na događajima na otvorenom. Ono što je takođe vrlo bitno, to je da su dozvoljene posete u gerontološkom centru, i to je odlučeno nakon dužeg vremena zbog nešto povoljnije epidemiološke situacije, slično kao što je bilo i ranije dozvoljeno, uz strogo poštovanje mere distance, i da su posete i dalje se najviše preporučuju na otvorenom prostoru. I posebno postoji protokol o posetama koji mora da se poštuje. Što se tiče same dece sa posebnim potrebama, posebno autizmom, donete odluka da se relaksira sve što je u vezi sa tom temom i tim situacijama, i da se ubrzano pristupi rešenju u smislu da se ti centri aktiviraju i da počnu da rade. Ono što je krizni štab podsjeća danas sve građane, da se epidemiološka situacija postepeno poboljšava, ali je da opasnost vrlo prisutna, i ukoliko disciplina ne bude na tom nivou koja je bila poslednjih nedelja i u narednom periodu, to će vrlo jasno da se odrazi sa brojem pregleda i hospitalizovanih osoba u budućem periodu. I neophodno je da nosimo maske u zatvorenom prostoru, da redovno peremo ruke, da koristimo dezinficijenska sredstva, i krizni štab će nastaviti dalje da prati razvoj epidemiološke situacije i prilagođava sve preventivne mere trenutnom stanju. Ta disciplina o kojoj pričamo nam je neophodna da bi mirno ušli u ovaj period kada počinju škole da rade, i da bi u principu mogli dalje da održavamo jedno kontrolisano stanje u kome se sad nalazimo. Ono je ipak i dalje još uvek, da kažem, nesigurno. To se vidi, treći dan za redom su praktično iste brojke, ali se ipak malo povećavaju, tako da vidimo da je pregled u ambulantama, COVID ambulantama, i dalje prisutan, i dalje se pojavljuju sumnje, ali se vrlo jasno uočava da je mnogo više onih koji su kontrolni pregledi
i posebno oni koji se otpuštaju sa lečenja, tako da je situacija ipak sve povoljnija. Vezano za epidemiološku situaciju, moram da podsjetim i da zamolim da to potencirate u svojim izveštajima, da moramo razmišljati o najmanje dva vrlo važna faktora. Jedan je unutar zemlje, a to je povratak naših ljudi sa odmora, letovanja koja su proveli na našim planinama, jezerima i u banjama. Po informacijama koje su sigurno i vama dostupne, koje ste mogli vidjeti na licu mesta, mi imamo situaciju da nisu korišćene baš onako kako bi trebalo disciplinovano sva zaštitna sredstva i o tome moramo da mislimo, pogotovo narednih 10 do 15 dana. I povratak naših ljudi sa mora, bilo iz kog dela da dolaze Mediterana, vrlo značajno obratiti pažnju na njihovo stanje i poruka njima da kod pojave bilo kakvih tegoba, simptoma se jave COVID ambulantama, što važi normalno i za ove koji su u zemlji, da na taj način možemo kontrolisati i, kažem, tu nestabilnu situaciju koja je nestabilna zbog toga što je virus tu prisutan i bit će sigurno još dugo, da možemo kontrolisati ukupnu epidemiološku situaciju, dovesti je do onoga što želimo, a to je da svedemo broj koji je moguće na 25 na 100 hiljada, što je stvarno teška. Jedna poruka svima nama da se ponašamo samodisciplinovano, samosvesno, solidarno i sprovedemo sve mere. Hvala svima na početku. Kolege, možemo da počnemo sa pitanjima. Ivana, RTS, izvolite prvo pitanje. Aha. Da li se čujete sada bolje? Da li sada... Ivana Božović, Radio Televizija Srbije, imam dva pitanja. Prvo se odnosi konkretno na glumce u pozorištima. Da li će oni nositi maske ili ne? Kako da drže fizičku distancu? To je jedan od problema prosto na sceni kada glumite. Da li će biti testirani pre sezone? I drugo pitanje odnosi se na posete staračkim domovima. Pa samo kratko da kažemo, kada neko u ponedeljak ode u starački dom, koje će mere morati da poštuje? Koliko može da se zadrži u domu? Da li će ta distanca postojati, šta moraju da znaju svi. Hvala vam. Prvo pitanje koje se odnosi na glumce, jako je bitno napomenuti da u ovoj odluci koja je danas donesena na kriznom štabu, da od ponedeljka mogu da počnu da rade sve te ustanove gde se mogu održati kulturne manifestacije, da to automatski ne znači da će od ponedeljka odmah biti repertoari, da će odmah da budu predstave i znači filmovi od početka sledeće nedelje. Izdate su striktne preporuke praktično za sve segmente koje uključuju i zaposlene i posetioce. Kada su u pitanju glumci, zbog prirode njihovog posla, nije predviđeno da tokom same predstave nose maske, ali su predviđeni određeni zdravstveni pregledi i naravno ono što bi trebalo da se odnosi na sve nas, pogotovo koje rade takve vrste poslova gde su u kontaktu sa većim brojem ljudi, da redovno proveravamo svoju telesnu temperaturu i ono što je osnovno, da prilikom pojave bilo kojeg simptoma i znaka, pre svega respiratorne infekcije, te osobe ne idu na posao i jave se u najbližu COVID ambulantu. To je dužnost svih nas da se ponašamo tako odgovorno i savesno. Možda mnogi od nas to i nisu radili neki prethodni godina, pa su mnogi respiratorne infekcije preležali na nogama, odlazili na posao. Sada moramo da budemo mnogo savesniji u tom smislu i praktično svi smo najbolji čuvari sopstvenog zdravlja. Drugo pitanje... Što se tiče gerontoloških centara, već je bio je period od nekih 3 nedelje kad su bile dozvoljene posete i to će se aktivirati.
Dakle, to je ono što će biti napisano. Uglavnom se preporučuje da se poseta sprovede vrlo kontrolisano, tako da onaj posetilac se od strane zaposlenog osoblja koje je zaštićeno odgovarajućom zaštitnom opremom dovodi i sprovodi praktično u dvorišne prostorije, u prostorije gde inače mogu da šetaju gerontološki bolesnici. Ukoliko su loši vremenski uslovi, to jest kiša je u tom, tada je bolje ne obavljati posetu i to je suština. Posete su skraćene i one će biti oko 15 minuta, ali će zato biti češće i to je u ovom trenutku jedno rešenje koje je nužno, jednostavno najveći zahtevi su upravo dolazili iz gerontoloških centara, kako od korisnika, tako i od roditelja, staratelja, tako da je neophodno bilo to relaksirati. Je li samo jedan komentar vezan za ovo što smo, dakle, eto, dali zeleno svetlo kulturnim radnicima umetnosti. Dakle, to je važno za njih koji rade u toj oblasti, za te poslenike, ali da znate, to je važno za ukupno stanovništvo. Stvaranje, dakle, jedne duhovne atmosfere u kojoj će ljudi dobiti, da kažem, jedan potencijal da mogu celu ovu situaciju koja je veoma teška, koja duga traje, moći lakše da prevaziđu i na taj način da svi budemo spremni kao društvo da na organizovan način, dakle, i uz pomoć kulture, uz pomoć duha, savladamo ovaj težak problem koji je pred nama i pred celim svetom. A za stare lice moram reći da je to stvarno bilo teško. Velikih pritisaka je bilo i sa strane korisnika domova, ali i sa strane onih koji su njihova rodbina. I treba shvatiti da je ovo bio možda poslednji trenutak da bi se stvorili ipak bolji uslovi i da na taj način oni izađu iz te neke zatvorenosti da bude više, da kažemo, okrenuti prema lepšoj strani života. Eto, reći ću to tako. Prema tome, shvatite ovo da je sastavni deo ukupnog programa na kome želimo da radimo. Da on nije samo zdravstveni, medicinski, nego da je on vrlo važan i onaj socijalni deo, psihološki deo, da sve to zajedno multidisciplinarno može dati povoljan rezultat. Hvala. Izvolite dalje. Izvolite, Aleksandra. Aleksandra Vasić, portal Objektiv. Postoje li nove mere kada su u pitanju noćni klubovi i koje je trenutno ograničenje broja ljudi na ovim mestima? Takođe, ko je zadužen da kontroliše distancu među ljudima i kolike su kazne za vlasnike ako se nešto od toga prekrši? Drugo pitanje je, znamo da se neophodna higijenska sredstva u školama finansiraju iz nadležnosti lokalnih samouprava. Da li škole u unutrašnjosti imaju dovoljno sredstava da sprovedu sve higijenske mere i ko će da kontroliše da li se one i kako primenjuju? Hvala. Hvala. Da, sad prvo pitanje mi samo kažete. Za noćne klubove. Za noćne klubove. Da li postoje neke nove? Dakle, noćni klubovi ne mogu da rade, još je i dalje na snazi mera zabrana javnog okupljanja više od 10. Dakle, ove mere se odnose samo na kulturu, ovo što je doneto. Za sada nema novih mera, o tome ćemo raspravljati u narednim nedeljama i na narednim sastancima. Ali sigurno, ja se izvinjam, ukoliko se u nekom narednom periodu, u zavisnosti od epidemiološke situacije, budu korigovale mere, one će se odnositi isključivo na otvorene prostore. Znači, napominjemo, zatvoreni prostori jesu mesta visokog rizika za prenošenje infekcije i moramo u svakom momentu da poštujemo preventivne mere, da nosimo maske i da budemo na fizičkoj distanci, upravo onako kao što to radimo i sada. Da, bitno je samo da mera zabrane javnog okupljanja i dalje postoji. To je vrlo bitno. Ovo se odnosi samo za kulturne događaje, prvenstveno bioskop, pozorište, eventualno koncerte u objektima i institucijama kulture. Dakle, ne na otvorenom.
opet ovde je suprotno, zato što zna se šta se misli kad su muzičke manifestacije na otvorenu. To nije dozvoljeno. Drugo pitanje je bilo... Da. To, da vam kažem, jednostavno nije pitanje za nas ovde, ali u svakom slučaju je interesantno i to treba pitati iz Ministarstva prosvete, jer je način finansiranja vrlo jasan po tom pitanju i iz tih nekih sredstava treba i da se tako nešto planira. S druge strane, posebno kad su deca u pitanju, to samo mogu prepričam ono što sam čuo, ali ne da odgovorim direktno kao izvor neke informacije, to je da će za decu te maske koje treba da koriste obezbeđivati roditelji. To je jedino što znam. A što se tiče higijenskih sredstava, ti planovi su napravljeni u prethodnom vremenskom periodu i sredstva će biti obezbeđena za tu namenu. Na kada mislite na mere, mislite na redovno čišćenje prostorija. Kada su u pitanju higijenske mere, one su se poštovale i do sada, škole su se uvek čistile, sada će se na to više pažnje posvećivati, ali ono što je neophodno jeste pridržavanje svih individualnih mera kada su u pitanju opšte mere prevencije respiratornih infekcija. Znači, nijedno čišćenje, nijedna dezinfekcija ne može da zameni nošenje maski i fizičku distancu, a škole će se redovno čistiti kako pred početka časova, tako i između smena, tako i na kraju radnog dana u školi. Ali opet napominjem, nijedno dezinfekciono sredstvo, nijedno čišćenje ne može da zameni nošenje maske i fizičku distancu. To jesu osnovne mere koje spašavaju živote i vidimo i sami na sobstvenom primeru kako su upravo ove mere i veća učestalost populacije koja se pridržava ovih mera, kako su doveli do stabilizovanja epidemiološke situacije. Izvolite, Ana, televizija N1, izvolite. Ana Novaković, N1. Za doktora Kona imam jedno pitanje. Prvo bih volila pred pitanje da budemo potpuno jasni. Dakle, zabrana okupljanja više od 10 ljudi je na snazi. Dakle, ova dozvola rada kulturnih ustanova odnosi se samo na zatvorene prostore i tu je ograničenje 500 ljudi. Dakle, ako neko poželi da pravi neku kulturnu manifestaciju na otvorenom, to ne može. Da. Dobro. I kažite mi onda, pošto je ovo, evo i malo čas ste rekli, da je zapravo najveća opasnost širenja virusa u zatvorenim prostorima. Mi sad imamo ovde dozvolu da se organizuju kulturne manifestacije sa ograničenjem do maksimalno 500 ljudi. Kako ste uopšte na kriznom štabu danas došli do te odluke? Pošto niste saslušali drugi deo. Znači, mora da bude razmak 1,5 metara. Vi stavite metar i po tamo, to je 3 metra. Kada gledate metar i po tamo, 3 puta 3 je 9 kvadratnih metara. Da bi bilo jasno šta znači 1,5 metara distanci. Znači, za svaku osobu 9 kvadratnih metara. I to kada se shvati, onda se dođe do toga kako se određuju mesta. Mesta može da bude svako drugo mesto. Mi sad ovde nemamo. Jedno mesto je otprilike između, otprilike 90 cm. Ako imate razmak, jednu stolicu, to je 90 cm. Od sredine, jedne stolice do sredine, to vam je 1,5 metra. Prema tome, isto tako mora pozadi da bude 1,5 metra. To je vrlo jednostavno. Samo je, i ako to obezbedite, a usto tražite nošenje maski i imate potpis onoga, potpis. Imate onog koji je zahtevao i tražio da se o tome raspravlja, da je sam rekao da će te uslove obezbediti, onda je jasno da je preuzeo i tekako odgovornost. Znate kako, kad se govori o odgovornosti, ne govori se samo o kažnjavanju, nego i o moralnoj odgovornosti. Ako neko hoće da radi bioskop, jel? Onda jednostavno mora da obezbedi sve to da to funkcioniše. Ako mu gledaoci ne poštuju to, pa neće mu raditi bioskop. To je jednostavno. A s druge strane, znači, ne možete pojedinačno nekog kažnjavati zbog toga što je skinuo maske.
imate situaciju, molim, imate situaciju recimo u javnom prevozu, vrlo slična su pitanja bila u startu. I rekao bi čovek, nikada nećemo doći do toga što imamo sad. Sada imate da otprilike oko 10%, 5 do 10% ne koristi maske, dok svi ostali koriste u javnom prevozu. I verujte mi, ako budemo previše pričali o tome da je bolja situacija i tako dalje, taj broj će se povećavati. Nama situacija neće biti potpuno mirna još dugo vreme da možemo potpuno slobodno i mirno se ponašati. Mi treba se naviknemo na korišćenje maski za duži period. Isto tako, svaki onaj ko odlazi u bioskop prihvata rizik. Sam prihvata rizik. Ali meni nije toliko bitno što on prihvata rizik, meni lično, nego jednostavno govorim, nije bitno epidemiološki, bitno je da on ne prenese nekom neku infekciju. I zato mora da nosi masku. Vi ste malo čas rekli da je zapravo zatvoreni prostor najveća opasnost za prenošenje virusa. Dakle, ja sam sad citirala vas od pre dva minuta. Zbog toga hoću da vas pitam, kako ste danas na kriznom štabu? Ajmo ovako da izvinjam. Ne, čekajte, zato što epidemiološka situacija postepeno se smiruje. Onog momenta kada bi bila suprotno, da mi imamo pogoršanje epidemiološke situacije i da ulazimo u sasvim suprotnom pravcu da se podiže ta aktivnost, onda bi dolazila ponovo u zabranu. Nema tu između. Ako govorimo o tome, o kulturi, zašto ona ima prioritet? Pa jednostavno zato što su najveći pritisci, najveće primedbe, najviše upita, najviše molbi, najviše svega došlo iz upravo te oblasti. I to je jednostavno činjenica. I vi ne možete ostati potpuno slepi, znate, mi bi mogli potpuno se zatvorimo skroz i da budemo samo u stanovima, da ne radimo ništa. I da smo izolovani i da tako čekamo da prođe korona. Neće proći na taj način. Ne. Ja bih još samo da, pošto jedan deo pitanja se vaš odnosio i na to, da, trebamo i da ponovimo da svaki zatvoreni prostor gde se okuplja veći broj ljudi predstavlja značajan faktor rizika u poređenju sa otvorenim prostorima. Znači, to je nešto što ste apsolutno u pravu i što ste ponovili i što treba svi da prenesemo. Kada je u pitanju poštovanje mera, ovih opštih mera prevencije, one značajno smanjuju rizik za prenošenje infekcije. Kada smo danas donosili odluku, na umu smo imali i sve preporuke koje smo prethodno napisali. Znači, udaljenost između posetilaca, kao što je već kolega rekao, treba da bude minimalno 1,5 metar. Zavisnosti od prostorije, prostora gde se nalazi, to je nekada jedno mesto između posetilaca, recimo u velikim cineplexima gde su ona veća sedišta, a nekada su to dva. Neki prostoru imaju veliki broj potencijalnih sedišta, ali tu smo ograničali čak i ako postoji mogućnost organizovanja da je udaljenost 1,5 metar, da bude maksimalno do 500 gledalaca. Znači, maksimalan broj karata koji se može prodati jeste 500, ali za druge manje prostorije, manje prostore, to je onaj broj karata koji može da obezbedi da između posetilaca bude 1,5 metar. Za većinu ustanova to je broj sedišta podeljeno sa dva. Znači, tako da napominjem, znači, svi mi koji u narednom vremenskom periodu budemo odlazili u pozorište, u bioskope, da budemo svesni da to jeste određeni faktor rizika za prenošenje infekcije, da bez obzira koliko se osjećali lepo i koliko nam je to nedostajalo u nekom prethodnom periodu, da moramo da poštujemo mere i na takav način ćemo sačuvati i sopstveno zdravlje i zdravlje svoje porodice. Tako da nemojte u ovom momentu da se sada striktno držite, znači, za te brojeve koje smo rekli. Mi smo odredili maksimalne kapacitete koje su moguće u određenim uslovima, ali uvek mora da bude ispoštovan kriterijum da svi posetioci sve vreme trajanja
projekcije ili predstave nose maske i da minimalna udaljenost između njih bude 1,5 metra. Znači, tako da tu će sada da bude različitih tehničkih organizacija prilikom ulaska, izlaska, znate, kada smo skloni da se prave redovi, kada se duže čeka, tu ćemo sada svi morati da budemo strpljiviji, jer prosto to je neophodno da bi bezbedno obavljali sve te svakodnevne životne aktivnosti. Samo još nešto. Ovo, u spoljnom prostoru to bi moglo. Međutim, ovde je namerno stavljeno u institucijama kulture da ne bi, da kažem, kulturna manifestacija se bila, imate i sa pevanjem. Pevanje je jasno definisano kao ovaj, dodatni rizik i opasnost. I to treba naglasiti. Znači, neki koncerti u zatvorenom prostoru sa poštovanjem ove udaljenosti i svega onog što je navedeno, nisu objektivni rizik, jer svi čute i slušaju. Druga je stvar, kada imate glasnu muziku uz koju ide i glasno pevanje i onih koji slušaju, tako da tada je mogućnost transmisije zaista neuporedivo veća. I to mora da se kaže. Zato nije toliko vezano za otvoreni prostor koliko je vezano za samo ponašanje u odnosu na različite vrste umetničkih događaja. Tako da, zato je ovde napisano u institucijama kulture. Znači, merila se svaka reč da bi to moglo da bude ispoštovano, a da bude bezbedno. Izvolite dalje, izvolite. Dobar dan, Vladimir Đuričić, portal Alo.rs. Šef predsedništva Republike Srpske, Duško Perović, izjavio je da će Republika Srpska poručiti 1.000.000 vakcina iz Rusije. Znači li to da će se i naša zemlja opredeliti za ruske vakcine? A drugo pitanje je, kako komentarišete izraelske maske za koje tvrde da ubijaju koronavirus? Da li je tako nešto moguće? Minulih dana se o tome pisalo u medijima. Hvala. Što se tiče, ako je meni, što se tiče ovih vakcina i kupovina iz Republike Srpske, to ćete morati njih da pitate, stvarno ne znam ništa o tom. Što se tiče ovih izraelskih maski, takođe ništa ne znam o tom. Koliko može taj cink već je rekao, oksid, ne, bakar oksid, no. Bakar oksid. Koliko on zaista može nešto da pomogne, nije to baš nešto posebno ubedljivo. Ne bi to nikome posebno ni preporučivao, niti bi smeo baš mnogo da komentarišem, jer o tome ne znam ništa posebno. Ono što je bitno naglasiti, da kad je posebno, kad su škole u pitanju, i ponovo to da naglasim ovog puta ja, da su sve maske, ne sam mislim dopuštene, nego korisne, bilo one jednoslojne kad su platnene, dvoslojne ili višeslojne, ili da su hiruške, ili da su epidemiološke, ili da su posebno standardizovane. Pa ste, ima i takvih koji kažu nisu te maske standardizovane. Pa standardizovane maske se koriste isključivo i samo u zdravstvu. Ovde je ta priča o platnenim maskama bila, da kažem, mislim da je potrebna zato što su to apsolutno, to je iz domaće radinosti. Vi ako imate platno koje štiti, da ne dođe do toga da se ona osoba koja ima i nosi virus, kada govori, potpuno ga slobodno ispušta, nego se zadržava na toj maski, to je razlog zašto se maske nose. Bilo bi idealno kad bi tačno znali svakog ko je zaražen, pa bi ga odmah izdvojili, ne bi ni morao dolaziti u školu. Međutim, 2 do 3 dana pre pojave simptoma, takva osoba nosi virus i može ga preneti. I to posebno kod dece je isto prikazano, a zato što oni uglavnom imaju vrlo blage forme bolesti. Da li je dvoslojna maska? Svakako da 2 sloja više štite nego 1. Ali to nikakve veze nema što se tiče ove situacije kada govorimo o zaštiti dece ili zaštiti bilo gde u populaciji, osim u medicinskim uslovima kada su neophodne standardizovane maske.
I sada, recimo, svi ti dodaci vezano za maske, koje očigledno postaju poslovni izazov za neke, i razne dodatne priče, su, bit će verovatno i dalje prisutne. Neko će tvrditi da su njegove maske značajnije, korisnije, bezbednije i tako dalje. Ne treba tome nasedati. Jednostavno, najobičnije platnene maske su sasvim dovoljne. Ovo više slojne, ja lepo sam rekao da najbolje su troslojne i uvek ću to savjetovati. Zašto? Sad smo gledali opet da li je maska jednoslojna, dvoslojna. Tako. Uglavnom su dvoslojne maske. Ako između imaju nešto, recimo ako skinete bilo koju od ovih naših maski, sve izgledaju ili ove što nosite, sve vam se čine kao da je iz jednog dela, međutim probajte, pa kad otvorite vidjet ćete da ima tri sloje. Kada su u pitanju potencijalne vakcine za primjenu na našem tržištu, uopšte nam ni jedan od indikatora nije šta su to neke druge zemlje potencijalno naručile, nego nam je jedini uslov da bude prevashodno bezbedna i efikasna. I te vakcine koje budu zadovoljavale te uslove bit će kandidati za primjenu u našoj populaciji. Jedino, isključivo bezbedne vakcine i efikasne. To je u ostalom pravilo i za sve druge vakcine. Oko vakcina samo da kažem da morate biti ubeđeni da se veoma ozbiljno, vrlo oprezno razmatraju svi predlozi, svih onih proizvođača koji su stigli u neku fazu kliničkog istraživanja, ispitivanja, bez obzira da li su oni iz ove ili iz one zemlje, i da je taj pristup od početka kod nas prisutan, da eksperti koji se posebno bave vakcinologijom, kao i sa stanovišta ekonomskog, se sagledava ukupno gde se sad nalazimo u svetu. Prema tome, to će biti rešeno na taj način što ćemo sigurno poći od toga kako je delotvornost vakcine, koliko uspešno ona ostvaruje podizanje imuniteta, ali sigurno je vrlo važno znati pri tome i koje su moguće neželjene reakcije. Vi znate da smo imali uvek i u svetu i kod nas, uvek pitanje koje je osnovno ljude uvek interesuje koje su postvakcinalne reakcije. To se intenzivno prati i mogu vam reći vrlo, vrlo ozbiljno rade ljudi koji su tim imaju iskustva, koji su u tome eksperti i na svim nivoima od Batuta pa do Ministarstva zdravlja i ostalih institucija, imunologa, epidemiologa, infektologa se to na jedan pravi način sagledava i odluka će biti doneta na osnovu toga što ćemo imati pravu i potpunu informaciju. Vakcina je vrlo važna, ali nikad ne treba raditi ništa preko kolena, što bi rekli. Moramo to uraditi na pravi način i biti sigurni da vakcina koju odaberemo i koju uspemo da nabavimo, da će ona stvoriti sve uslove za kolektivni imunitet naših građana. Treba dodati još i da postoji regulatorno telo, znači Agencija za lekove i medicinska sredstva, čiji je rad regulisan zakonom o lekovima i medicinskim sredstvima, koji u ovoj situaciji tekako ima svoju izuzetno važnu ulogu. Da bi se vakcina mogla koristiti, ona mora da dobije i registraciju Agencije za lekove i medicinska sredstva i sertifikat o bezbednosti i ispravnosti vakcine. Prema tome, to je najviši nivo koji postoji u bilo kojoj zemlji u svetu za ustanovljavanje kriterijuma bezbednosti. I to jeste tako. Hvala, kolege. Da li ima još pitanja? Ukoliko nema, ja se zahvaljujem doktorki Kisić-Tepavčević, doktoru Konu i doktoru Tiodoroviću. Hvala i vama, drage kolege. Ovim je današnja konferencija za medije završena. Hvala. Pratili smo konferenciju za novinare Kriznog štaba. Podsećamo, u Srbiji je prema zvaničnim podacima u poslednja 24 sata COVID-19 potvrđen kod još 169 osoba od 11.618 testiranih. Preminule su još 3 osobe, na respiratorima su 52 pacijenta.
Vraćamo se pričama naših dopisnika. Očuvanju kulturnog nasljeđa Čačanskog kraja pomažu i darodavci. Tako su Ljiljana i Antonije Simović muzeju u tom gradu poklonili 75 eksponata, uglavnom iz etnološke zbirke. Decenijama su čuvali ono što su nasledili od svojih predaka, ali i predmete koje su dobijali na poklon. Neki su stariji više od 100 godina, neki ručno izrađeni, a svi su sa posebnom ljubavlju sačuvani u riznici Simovića koju su nazvali znamenje prošlosti. Znamenje prošlosti osvetljava vreme. Mi se držimo toga da bez tih stvari koje je narod izmislio kako se živelo i kako se pravilo, ne bi moglo biti ni dobrih podataka o našoj istoriji. Svaki od ovih predmeta ima svoju priču i dokumentarnu vrednost, jer je uz popis kompletne etnozbirke bračnog para Simovića Antonije napisao i objašnjenje. On je zapravo i beležio u svaki predmet sve ono što se predmeta tiče, kako je korišćen, koga je koristio, u kom periodu, uz to i mnoge običaje opisao kako je neki predmet popravljen, razne zanatlije koje su to radili. Dakle, to je jedna bogata dokumentarna građa. Svake godine etnološka zbirka Narodnog muzeja u Čačku obogati se za oko 100 vrednih svedoka prošlih vremena, tako da ona već broji više od 3.500 predmeta. Narodni muzej u Čačku spada u idealni prosečni muzej Srbije. Isti zaključak bi se mogao doneti na osnovu broja posetilaca kada je u pitanju stalna postavka i povremene izložbe. Prema istorijskim, umetničkom i kulturnom značaju predmeta koji se čuvaju i izlažu u Narodnom muzeju, svakako imaju veliki značaj. Predmeti koje je bračni par Simović poklonio Čačanskom muzeju biće izlagani na raznim tematskim izložbama u okviru različitih zbirki, ali u ovoj ustanovi kulture kažu da je još važnije što su dobili ne samo darodavce, već vredne prijatelje. Prvi put posle pola veka bioskop Kruševac, otvoren 1967. godine, biće rekonstruisan. Zahvaljujući Filmskom centru Srbije, koji je sa 6 miliona 680 hiljada dinara podržao projekte Kruševačkog kulturnog centra, u prvoj fazi obnove biće uređen deo interijera, pa će ljubitelji sedme umetnosti od sredine oktobra filmove moći da gledaju u moderno opremljenom bioskopu po svim bezbednosnim standardima. Ta sredstva su namenjena za zamenu sedišta u parternom delu bioskopa, za zamenu poda i za proširenje bine. Tako da eto prilike da ova sala ugosti folklorne ansamble na ovoj bini, jer će sada biti veća i svakako da će naši sugrađani koji imaju tu lepu kulturu obilaska bioskopa da uživaju u jednom mnogo prijatnijem ambijentu. Iz želje mlade Somborke Tamare Vukomanov da za svoju decu pravi igračke koje su bezbedne, ubrzo je nastala zavidna kolekcija lutaka. Sada preko društvenih mreža takozvane heklane igračke za svoje mališane kupuju i druge majke. Na samom početku nastale su životinjice iz džungle, pa se uz dečake i mama zaigrala i počela da radi ono što voli. Pored životinjica tu su figurice, devojčica, seljančica. Likovi iz bajki su večita inspiracija. Tako je i počela cela ova priča, u suštini od ove lutkice. Prvo je nastala glava i onda kada je moj tadašnji treći sin imao, ja mislim, negde oko 12 meseci, kada je ugledao samo glavu ove lutkice, on je toliko cičao da je meni to bila prva ona reakcija da je to to. Amigurumi je japanska tehnika izrada figurice heklicom. Rade se deo po deo da bi se na kraju sastavljale i dobile konačan izgled. Za svaku od lutkica je potrebno od 7 do 10 dana da bude gotova. Ponekad je potrebno i duže u zavisnosti od detalja. Svaki deo je ručno napravljen, pa čak i oči koje su vezane rukom. Posebna pažnja posvećena je kolekcionarskim primercima. Počela sam izradila par modela da vidim u kom pravcu to ide i kolika je tehnika zapravo potrebna tu. Tako da jedini motiv kome želim da se posvetim je to narodna nošnja, a sve ovo ostalo umeđu vremenu dok ja ne usavršim tehniku, naravno bavit ću se, što ja kažem, kada je leto, letnjim nekim motivima. Heklane lutkice iz Tamarine radionice su jedinstvene, nikada nisu napravljene dve iste, a veličine im je od 1 do 20 centimetara. Završava se rekonstrukcija atletskog stadiona u Kraljevu. Zbog vremenskih nepogoda i epidemiološke situacije rekonstrukcija je kasnila.
Rekonstrukcija stadiona je koštala oko 190 miliona dinara, od čega je iz republičkog budžeta obezbeđeno 55 miliona, a 135 miliona iz Kraljevačke gradske kase. Pristupa se postavljanju tartan podloge na samom Atarskom stadionu. Nakon toga postavlja se hidroizolacija preko tribina i završni radovi u potrebinskom prostoru. Radovi će biti završeni možda za jedno 20-ak dana, ali dok ishodujemo upotrebnu dozvolu, treba će nam neko vreme, još možda mesec dana. Da li vikend donosi više sunca, zna koleginica Biljana Vraniš. Nakon nekoliko kišnih vikenda, pred nama je jedan pravi letnji. Polje povišenog vazdušnog pritiska je iznad većeg dela Srednje Evrope i Balkanskog poluostrva. Sunčano i toplo vreme meteorolozi najavljuju i za subotu i za nedelju. U nedelju krajem dana na jugozapadu samo može biti kratkotrajnih pljuskova. Stiže i topliji vazduh iz Sredozemlja i podiže temperaturu. Sutra u nekim predelima ipak jutro sveže, temperatura od 13 do 19 stepeni. Najviša dnevna biće od 30 do 33 stepena, a drugog dana vikenda ponegde i do 34 stepena. Stare Vodenice deo su materijalne kulture, imaju istorijski i društveni značaj. Do danas ih je sačuvano oko 700. Na kraju emisije vodimo vas na obronke Jastrebca do Vodenica na kojima se i danas čuje vodenički kamen. Emisiju Ovo je Srbija gledajte ponovo u ponedeljak oko 15 časova. Hvala vam na pažnji, prijetan vikend i doviđenja.